Prošle nedelje smo započeli priču o mitovima i zabludama vezanim za zdrav način života i tako ustanovili da čaša ceđenog soka od pomorandže, iako dosta zdravija, sadrži isto šećera koliko i čaša Coca-Cola. Kardio vežbanje nije najbolja opcija za gubljenje telesne težine i nije svaka vrsta vežbanja dobra za svakoga. Treba izabrati onu koja najviše odgovara vašem senzibilitetu i potrebama. Evo još nekih mitova koji mogu da pomognu onima koji žele da izgube više kilograma i koji žele da povedu računa o svom zdravlju. Ceo koncept smanjenja belog hleba, sad peciva, pasta ili bilo čega sa integralnim varijantama, jeste dobar do neke mere. Kao kad uzmemo pušača koji puši paklo cigareta dnevno, onda mu kažemo pa e super, aj sad ti je pušiš pola pakla dnevno. Odlično. Da li smo se mi izlečili od pušenja, da li ćemo sad imati zdrava pluća, pitanje je veliko, je li tako? U svakom slučaju, integralne varijante, iako jesu zdravije jer su manje procesirane, nose podjednaku kalorijsku vrednost. I samim tim visok glikemijski indeks hrane neće biti nešto pretjerano smanjen. I kad pričamo o tom glikemijskom indeksu, to čisto da objasnim ljudima, vrednost za po nekim pokazateljima, recimo 100% je recimo vrednost šećera i onda upoređuju bilo koja hrana koliko brzo izaziva rast, porast insulina u krvi u odnosu na šećer čist. I sad kad vidimo da je u vrhu samom te liste, bilo koje tablice kad pogledamo, hleb, onda ljudi prave jednu vrlo čestu razliku, odnosno grešku u razlikovanju stvari gde pomisle, e sad ću ja da se hranim zdravo i neću da jedem hleba, ali ću da jedem, ne znam ni ja, ovsene pahuljice ili ću da jedem, na primjer, pirinčana kaša ili ovsena kaša su dve stvari koje su jedna od par retkih koje su više od hleba na visokoglikemičkoj skali. I sad, šta se dešava rano ujutru, da li mi jeli voće ili te kašice ili integralno pecivo, mi sve jedno prvu stvar što radimo ujutru dajemo zadatak našem pankreasu da opet krene da luči dosta insulina i opet imamo te skokove šećera u krvi sa njim insulina i na duži rok tu je osnova za taj metabolički problem. Postavlja se pitanje kome da verujemo i koga da slušamo kada su u pitanju savjeti o zdravoj ishrani. Razvijanje nauke nam stalno donosi nova saznanja. Koja su to nova saznanja do kojih je nauka došla u poslednje vreme? Ono što su naučnici dokazali u poslednje vreme je da pada taj mit o šećeru kao, pao je već praktično, o šećeru kao jako bitnom energetskom materijalu za naše telo. Se ranije smatralo da, na primjer, mozak ne može da funkcioniše bez šećera. Mi moramo nešto da pojedemo, da li sad kašica meda ili šećera, bilo čega, da bi nam mozak mogao raditi. Naime, dokazano je da je mozak bez problema radi na ketone, koji su, ajde kažemo, četvrta gradivna materija tela i sasvim adekvatno gorivo. I u tom, ajde kažemo, stadijumu ketoze mozak radi još bolje nego na šećerima. Samim tim da kada dođe do, ajde kažemo, pada šećera, da on ide ispod nekih normalnih granica koje merimo u krvi, to pod jedan nije ništa strašno za zdrave ljude, naravno za ljude koji boluju od šećerne bolesti to može biti problematično, ali suština je da ljudi predimenzioniraju, po mom mišljenju, to sad ja nemam energije i sad ja moram da jedem nešto slatko zato što meni pao šećer, inače neće da bude dobro. A kako da bude dobro i kako najlakše održavati balans organizma i sprečiti pad energije? Prva stvar, da li smo dovoljno hidrirani? Znači, ako hidriranost organizma padne za nekih 5%, nama kognitivne sposobnosti i energija pada otprilike za nekih 20%. Pod jedan, pijemo dosta vode. Pod dva, hajde da jedemo zdravo, hajde da jedemo više proteina, hajde da jedemo više masti. Masti su toliko bile propagirane kao nešto loše i posljednjih 50 godina imamo taj pokret low fat, odnosno što manje masti. Masti su uzročnici za toliko kardiovaskularnih bolesti. Nažalost, to su ispostavili da nije tačno i da je to bio jedan više decenijski zdravstveni eksperiment koji je nažalost propao i danas znamo bolje. I danas, evo, ljudi su gledali neke od najzdravijih kultura na svetu koje nemaju nikakvih, najmanju količinu kardiovaskularnih bolesti kao, na primjer, Eskimi ili kao, na primjer, plemena po Africi, jednostavno konzumiraju preko 60%
masti u svojoj ishrani. Znači sve ono što jedu dominantno su masti, a opet nemaju kardiovaskularne bolesti. Kao što moderan čovjek ima, koliko god se trudio da bude na low-fat dijetama i na ostalim principima, ajde kažemo, zdrave, nemasne ishrane.